Srbija planira da do polovine godine otvori još tri poglavlja u pregovorima sa Evropskom unijom o članstvu. U pitanju su poglavlje 5 koje reguliše javne nabavke i poglavlja 23 i 24 koje uređuju vladavinu prava, slobodu i bezbednost. I dok pomenuta poglavlja još nisu zvanično otvorena, Srbija već prolongira nedavno postavljene rokove za njihovo okončanje. Radna grupa MUP-a koja Srbiju priprema za poglavlje 24 obavestila je poslanike i predstavnike nevladinog sektora da prilagođavanje sa pravilima Unije ipak neće biti okončano do 2018. kako je ranije planirano, već do 2020. godine. Priličan broj kratkoročnih mera, prioriteta koje je trebalo da se sprovedu prošle godine, deo njih je sproveden, a deo je pomeren za 2016. neki kasnije. Odlaganja ima, priznaje šefica pregovaračkog tima, i zbog toga što aktuelna situacija u Evropi menja pravila Šengena, ali i drugih bezbednostnih pitanja iz poglavlja 24. Dakle, i borba protiv terorizma, i cyber crime, odnosno i cyber terorizam, ali i naravno migracijona, azilantska kriza, izbeglička, kako god hoćete da je zovete, je zahtevalo da umeđu vremenu mi uradimo i dodatne stvari. Veliki znak pitanja je šta se dešava danas sa šengenskim sistemom i kakav će on biti kada mi budemo na vratima Evropske unije. Na odlaganje utiču i unutrašnje političke okolnosti, kakvi su nepredviđeni vanredni izbori. Očekujemo da nova vlada bude formirana do kraja maja ili najkasnije početkom juna, tako da to pomeranje od 2-3 meseca, koliko god, sad ja zavisnosti od zakona, ne predstavlja neko zaustavljanje reformi. Za probijanje rokova MUP ima i druga objašnjenja. Da bi se to implementiralo, mi moramo da imamo određena finansijska sredstva i ljude koji će implementirati te zakonske predloge. Međutim, umeđu vremenu je došlo, znate i same, već do zabrane zapošljavanja, dakle, i mi sada imamo mogućnost da radimo sa onim što imamo. Mi hoćemo da otvorimo što pre 23 i 24, 24 sada, zato da bi ubrzali primenu i naterali sve one koji kažu, ma ko je Evropska unija, ma ko je Republika, ma beži od mene, da to urade čim pre. Ako ja imam akcioni plan u kome ima još odlaganja rokova, onda ja imam problem s idejom, a šta ga guramo onda da ga otvori u junu? Prilagođavanje bezbednostnim pravilima Evropske unije bi prema trenutnoj računici trebalo da košta više od 27 miliona evra sa tendencijom povećanja troškova. Ana Kaplij, N1, Beograd.